Zdravo svima! Ćao! Ja sam Dragana Mojsić. Ja sam Nađa Marelj i mi smo učenice Srednje medicinske škole dr. Milenko Hadžić iz Niša. I tu smo da vam ispričamo danas nešto o projektu za svako koje spase drvo. Družili smo se nekoliko puta. U Srbiji smo bili u Sokobanji, a u Bugarskoj smo posetili Jetropolje. Zbog pandemije koronavirusa koja nas je zadesila, nismo mogli da nastavimo druženje i da završimo projekat kako dolikuje. Pa Nađa, da li bi mogla da nam ispričaš kako je druženje izgledalo iz svog ugla? Naravno, u Sokobanji smo imali priliku da sadimo drveće u Lipovcu, što mislim da je malo ko od nas iskusio, tako da je to jedan veliki plus za projekat. Pored toga imali smo divno predavanje o tome šta smo sadili, to jest koje smo drveće sadili, a nakon toga dan smo provodili igricama i žurkama i generalno druženjem sa prijateljima iz Bugarske. Tako da, to je nešto iz mog ugla. Gago, tebi kako se činilo? U Jetropolju zbog loših vremenskih uslova nismo bili u mogućnosti da nastavimo sa sadnjom drveća, ali smo svoje znanje proširili poučnim prezentacijama. Kasnije smo kroz šetnju šumom i to znanje primenjivali. A nakon završenih dnevnih aktivnosti, dan smo privodili kraju igricama i žurkama. I samo želimo da se zahvalimo ljudima iz NIT centra koji su nam omogućili ovo divno iskustvo, tako da jedan veliki pozdrav i jedno veliko hvala! Hvala! Ćao! Ćao!